građane slobodu, trojicu i ćirilicu, učenje i fulu. Azbuku, azbuku, azbuku Bože voli. Azbuku, azbuku, azbuku Bože voli. Azbuku Bože voli, Krista i crkvu, čojstvo i činovsko srce šuma. Pomaže Bog, poštovana hrišćanska gospodo, emisija Duša Ćirilice sa vama i ovog leta gospodnjeg tekuće 2015. tačnije 25. juna. Zato ostanite sa nama uz emisiju Duša Ćirilice. Ovde u studiju Internet Radio Snaga Naroda nalazi nam se večerašnja gošća. A najprije da vam kažem da je tonsko-tehnička realizacija spremna. Aleksandra je sa nama, zatim Miodrag Kojić, Miša i Hači Slavica. Najprije da vam se zahvalim, poštovani slušalci, na javljanjima povodom prethodne emisije koja je bila leta gospodnjeg 11. juna. Hvala na pohvalama učešća tadašnjeg gosta, našeg brata u Hristu Vladimira Đorđevića, pravnika i dramaturga. A sinoć se desila još jedna predivna, dakle, premijera koja je isto delo Vladimira Đorđevića, tačnije na taljigama kroz život večni. Pomaže Bog i dobro nam došli. Naša gošća je takođe iz Kragujevca, novinarka je, idejni je tvorec i osnivač udruženja Prestiž Mija. Sa nama je Marina Končar Mija. Pomaže Bog, Marina, i dobro nam došli u emisiju. Bog pomoga, bolje vas našla. Dobroveče vama i vašim slušalcima. Zahvaljujem, hvala što ste odvojili vreme i što ste ovde sa nama u studiju. Družit ćemo se narednih 60 minuta. A ja predlažem da odavde iz studija pozdravimo sve naše poštovane slušaoce, kako ovde u prestonici, tako u Kragujevcu, Kraljevu, svim divnim gradovima, dakle naše prelepe Srbije, pa i vas, poštovani slušaoci, koji ste u dalekom rasejanju. Neka to bude predivna kompozicija Tamo daleko. Na humkama u tuđini neće srpsko cveće nići, pozdravite našu decu, nećemo im nikad stići. Pozdravite otadžbinu, poljubite srpsku grudu, spomen borbe za slobodu nekove humke budu. Krv 1917. godine. Tamo daleko, daleko kraj mora, tamo je srpska vojska, tamo je ljubav moja. Tamo je srpska vojska, tamo je ljubav moja. Ozar je morala doći, ta crna nesrećna noć. Kada si, draga, nemoj, otišao u krvavo. Za slobodu zemlje ove, mladosti je pao cvet. Za tu vojsku opanku, saznao je čitav svet. Tamo daleko, gde cveta limun žut, tamo je srpskoj vojsci jedini bio put. Tamo je srpskoj vojsci jedini bio put. Ozar je morala doći,
ta crna nesrećna noć. Kada si, draga nemoj, otišao u krvavo. Seljaci su pred Evropom branili slobode čast, mirno vojske širom sveta, pred opankom u počast. Tamo na krhu te cveta beli kri, tamo su živote dali za jedno otac i sin. Tamo su živote dali za jedno otac i sin. Ozar je morala doć, ta crna nesrećna noć. Kada si, dragane moj, otišao u krvavo. Stojte, galije carske, sputajte krme moćne, jezdite tihim hodom. Opelo sveto, držim ove jeze noćne nad ovom svetom vodom. 8000 Tamo na krhu Tako je, živela Srbija. A Marina, koji su zadaci i ciljevi agencije Prestiž Mija? Pa kako živimo u vremenu kada se čitav svet oko nas menja velikom brzinom i kako se i mi sami menjamo, kako nadolazi i ekonomska i duhovna kriza, mi smo rešili da svojim radom nametnemo ljudima oko sebe da još jednom preispitaju koje su prave vrednosti jednog društva. Danas ne smemo da zaboravimo da je možda više nego ikada potrebno da se posvetimo kulturi i stvorimo uslove kako bi ona vršila svoju misiju. Žalosno je što ne da smo zaboravili, nego nikada nismo ni upoznali pronalazački duh i pronalaske koji su nam ostavili kralj Milutin, car Dušan, despot Stefan Lazarević i mnogi drugi. Ovo je samo jedan mali deo plejade srpskih mozgova koji su obogatili, unapredili i nećemo da pogrešimo ako kažemo omogućili da današnji svet izgleda ovakav kakav je, kakav jeste i funkcioniše ovako. Svojim radom i projektima mi smo želeli da utičemo na najpozitivniji način na srpsko društvo i na sisteme vrednosti. Koliko dugo vremenski postoji Prestiž? Prestiž postoji od 2005. godine. Prvo je to bilo Prestiž MM, a danas je preraslo u Prestiž Mija. I registrovani ste gde, na kojoj lokaciji? Registrovani smo u Kragujevcu. U Kragujevcu. Da. Samo u Kragujevcu, a funkcionišete svuda? Registrovani smo u Kragujevcu, a funkcionišemo ne samo u Srbiji, već i u drugim zemljama. Radimo i u Makedoniji, sarađujemo sa Poljskom, Turskom, Bugarskom, Republikom Srpskom. Da. U okviru Prestiža Mija vaše aktivnosti su menadžmentske i producentske. Koje produkcije izdvajate? Pa evo, pošto ste sinoć bili na premijeri, da kažem da nekako mi se, kada je produkcija u pitanju, izdvaja saradnja sa Vladom Đorđevićem. Sarađujemo dugi niz godina i nekako je bilo logično, a opet sasvim slučajno, da krenemo u realizaciju nekih projekata. Prvi naš zajednički projekat je bio monodrama Krvavi Božić, koju je Vlada Đorđević napisao. Mi smo je ekranizovali, a glumac je bio Momir Bradić. Ovo je potresna priča koju govori srpski monah, govori je posle odsluženog parastosa svom sinu jedincu, govori je Srbiji, zemlji našoj, crkvi našoj, nama, da nam na pouku bude. Veći deo je inspirisan istinitim događajem,
što ovo delo čini bogatijim. Kroz ovu priču vidi se čitava tragedija srpskog društva. Sve je nekako svijeno u ovoj monodrami i pouka je da srpsko društvo treba da oprosti, prevaziđe, a u korist svih nas. Sa ovom monodramom nastupamo na festivalu u Kruševcu. Koji treba da bude u toku ovog leta. Jeste, ovog leta, avgusta meseca. Drugi projekat naš koji smo radili takođe sa Vladom Đorđevićem je Beleg 5027, to je slovo o Apisu u ulozi kapetana Milana Stojkovića, Aleksandar Milojević Lija, glumac Knjaževsko-srpskog teatra. Priča o jednoj od najkontraverznijih i najtajanstvenijih ličnosti srpske istorije. Apis nije imao porodicu, nije se ženio, nije posjedovao nikakvu imovinu, sve što je imao ulažio je i dao državi Srbiji koja ga je naposljetku izdala. Treći projekat je Na taljigama u večnost. To je jedini dramski tekst u istoriji srpske drame koji govori o velikom srpskom vojskovođi, Vojvodi Petru Bojoviću. Hajde sada da damo kratak samo uvod, a ja obaveštavam poštovane slušalce da će nam se Vladan Đorđević uključiti u program kada tonsko-tehnička realizacija bude u prilici da nam to omogući. Znači, sada ćemo samo dati uvodnu reč sinoćne premijere. Znači, ovo je priča o čoveku koji je 46 godina nosio uniformu, iznao na leđima 6 najvećih ratova u istoriji moderne srpske države. Kroz ovu monodramu mi u stvari vidimo kako nam se istorija ponovo ponavlja. Znači, pisac ovog teksta je Vladimir Đorđević, glumac je Zdravko Maletić, glumac Knjaževsko-srpskog teatra. Vi ste bili sinoć prisutni. Ja sam sinoć bila, tako je. Reći ću, dakle, identično kao što sam i prošli put rekla posle Apisa, kultura vaših sugrađana, poštovanih građana Kragujevca, saradnja vas, kolega, na projektu je izuzetno dobra i za svaku pohvalu. Dakle, građani imaju takav vid kulture, takav vid emocije. Ono što mi je posebno drago, imala sam duhovnu radost, da sam se sinoć susrela sa njegovim preosveštenstvom, Vladikom Jovanom, dakle, episkopom šumadinskim, gospodinom Jovanom Mladenovićem. Vladika i ja se poznajemo dugi niz godina. I bilo mi je zadovoljstvo da je ali vidjet ćemo sa Vladanom kakav je komentar bio njegovog preosveštenstva. Ja samo moram da napomenem i da je i za Krvavi Božić i na taljigama u večnost Vladika dao blagoslov i podržao na svojim prisustvom također. A samo mi recite, Mija, sinoć je bila i lokalna uprava, dakle ljudi su bili iz... Bili su određeni ljudi iz, naravno, lokalne uprave, gradonačelnik nije bio, ali je zato bio čovek koji je direktor Zavoda za zbrinjavanje odraslih lica Male Pčelice u Kragujevcu. To je ustanova koja je najveća tog tipa na Balkanu. Zatim bio je direktor Prvog srpskog ustanka iz Aranđelovca. Bilo je puno tu direktora koji se nisu našli u prvim redovima, ali su dali podršku ovom projektu. Odziv je bio jako, jako veliki. Aplauz ne pamtim, ja dosta pratim dramskih zbivanja, pozorišnih, velike scene, opet iz nekih razloga, da ne kažem privatnih, moje bratanica i glumica, ali stvarno, sinoć je bilo nešto posebno. Bilo je prelepo i za premijeru o Apisu, a sinoć je bilo veličanstveno. I ja ću vas još samo upitati, kada smo kod njegovog preosveštenstva, vi ste juče imali jedan duhovni događaj, bili ste sve vreme sa njegovim preosveštenstvom, Vladikom Jovanom Šumadijskim. Šta se zapravo dešavalo u Kragujevcu? Pa u Kragujevcu je baš upravo u Zavodu za zbrinjavanje odraslih lica Male Pčelice juče Vladika osveštao zemlju i postavljen je kamen temeljac za crkvu Luka Krimski. Tako da uskoro se nadamo da će brže malo napredovati ceo projekat i da će iz Krima doneti mošti
koje će biti tu u crkvi. Divno, divno, divno. Dakle, prava i velika duhovna radost. Da se mi vratimo na ove naše novinarske zadatke, nije lako biti novinar, to znamo već uveliko. Bavite se raznim reportažama, kroz razne kongrese, simpozijume, okrugle stolove, kao reporter na terenu. Sa čime ste se sve susreli? Na tom putu srećem razne ljude koji na ovaj ili na onaj način utiču na moj rad. Jedna od tih osoba, razmišljala sam koga bi mogla da pomenem večeras, ali jedna od tih osoba je Ljiljana Bulatović-Medić. Kada sam je upoznala, bila je samo tema o kojoj ću pisati kontradiktorna ličnost ili kontradiktorna sredina, to mi je bila tema. Međutim, od te teme postala je više nego prijatelj, naučila me je šta znači istraživačko novinarstvo, ono može da donese mentalno zdravlje, iako danas i nije popularno istraživačko novinarstvo, i da je sloboda u stvari naše pravo da govorimo drugačije, da govorimo ono što mislimo. Ona je jedan pozitivan primer koji sam ja srela kroz svoj rad, imalo je i onih negativnih, ali u suštini sve se preživi i srećemo razne ljude na terenu. A zašto mislite da nije zdravo i zahvalno baviti se istraživačkim novinarstvom? Nekako meni je prioritet, pored toga što, eto, sa puno ljubavi vodim radijske emisije, kako u ovoj kući, možda i u nekim drugim za ubuduće, ali rad na istraživačkom novinarstvu, konkretno ja iz oblasti medicine, duhovnog stvaralaštva, kulture, i nekako mi daje veliko zadovoljstvo, puno saznanja. Pa dobro, možda se ja baš i nisam ogradila. Vi se bavite istraživačkim novinarstvom, odnosno medicine, ali kada volite da se bavite škakljivim temama i politikom, kao što sam ja, ja volim, onda i nije zdravo da se bavite time. Ljilja Bulatović mi je čist i živi primer da to nije baš najpametnije. Tako da smo to istraživačko novinarstvo ostavili za neka druga vremena i druge teme. Da, umete da procenite prosto priložku odredbu za vreme kad to treba da bude. Naravno. Veliki pozdrav za Ljilju Bulatović, izvinjavam se. Koja je takođe naša koleginica, napisala je dosta knjiga, napisala je knjige o Srebrenici, napisala je dosta knjiga o Ratku Mladiću i tako. Sjajno. Bila je novinar politike. Pozivamo našu dragu i uvaženu koleginicu da gostuje u emisiji Duša Ćirilice. Biće nam zadovoljstvo. A ja bih dala predlog da odavde iz studija vi i ja pozdravimo sve naše slušalce sledećom kompozicijom Ječam žnjela Kosovka devojka.
Ponovo smo u studiju Internet radija Snaga naroda i pričamo sa našom, dakle, gošćom, divnom, Marinom Končar. Marina, autor ste preko 70 emisija, Melem, koje su posvećene čemu? U emisiji Melem, koja je bila posvećena srpskoj kulturi, tradiciji, duhovnosti i zdravlju srpskog društva, teško je razumeti kako smo došli u situaciju, na primjer, da budu ugroženi kultura i tradicija. Pokušali smo da na moj način probamo da zainteresujemo ljude da sagledaju pojedine teme iz nekog drugog ugla. Naprimjer, verujem da je zdravlje ljudi temeljni uslov za uspešno suočavanje i nošenje svih građana Srbije sa izazovima i mogućnostima koje nosi život. A pritom smo svesni i hronične finansijske krize zdravstvenog sistema. Naravno da se kao svaka normalna osoba zbog tog saznanja zabrinemo. Tada probamo da približimo ljudima neko naše viđenje i da postavimo to na neke zdravije temelje. Tada probamo da približimo ljudima oko nas kako mi vidimo, probamo da apelujemo na njih da je jako bitno ulaganje u zdravlje definitivno od rođenja. Prevencije radi. Jeste. Uh-huh. Iako tu lekciju nismo naučili mi, znači moramo da naučimo svoju decu. Zato je zdravlje bilo još jedna tema koju smo mi kroz ovu emisiju Melem obrađivali. Sjajno, sve pohvale, s obzirom da prevencija je očuvanje zdravlja. Negde ako vam se ukaže prilika, nastavite i dalje. Ja kao osoba koja se dosta bavi problematikom ili tematikom iz sveta medicine, uvek sam zadovoljna kad čujem da postoje ovakvi sadržaj i uvek slobodno dajem predlog za nadalje rad. Naravno, ali kad vi uđete u srpska sela i kada vidite koliko ljudi nemaju zdravstvenu knjižicu i ne postoje u evidenciji, faktički ne postoje u ovoj državi, onda se i razočarate. Ja sam sve to imala prilike da vidim kod romske populacije. U gradskoj opštini Obrenovcu, dakle, ima jako puno stanovnika romske populacije koji prijavljeni su na redovne adrese, ali povremeno emigriraju. I upravo ta baza podataka koja ne postoji o njima predstavlja veliki problem u pogledu pružanja zdravstvene zaštite i praćenja njihovog. Naravno, ali ne morate ići prema Romima. I obični naši građani, Srbi, znači, nemaju te zdravstvene knjižice. Čak nemaju... Ja sam stavila samo kao primer. Mislim, dakle, ja imam saznanja, a znam da i drugi su građani, nažalost, su bez socijalnih participacija, baš iz razloga što dokumentaciju nemaju relevantno. Da. Da, i tu je problem. Marina, PR ste fonda Mladen Selak i autor dokumentarnog filma posvećenog ovoj instituciji. Šta se podržava fond Mladen Selak? Osnivač fondacije Mladen Selak je gospodin Mladen Selak, on je Amerikanac srpskog porekla, rođen je 1921. godine u Bosanskoj Bojni. Čovek koji je imao trnovit put bio je u logoru Jasenovcu, prebegao je kao mladić u Srbiju. Tu su ga Nemci poslali u Borski rudnik na prinudni rad. Kada se rad završio, rodio mu se sin, prvi sin, koji je posle 3 meseca i umro. On se iselio iz Srbije, nije se slagao sa tadašnjim sistemom, otišao je za Ameriku. Njegova deca su prva deca koje su iz države izašla sa jugoslovenskim pasošem. Mukotrpno je radio, čovek je koji iza sebe ima 18 patenata, postaje jako uspešan, ima 5 kompanija u Americi i on je iz tog nekog svog ugla želeo da bar deo toga što je stekao tamo vrati svojoj državi i svom narodu. I na taj način pokaže da Srbiju nikad nije zaboravio. Nikada nije zaboravio, zato je i osnovao fondaciju Mladen Selak.
Na čelo fondacije je gospodin Milan Božić, patentni inženjer. Dugo je bio predsjednik upravnog odbora Nikola Hajdin akademik, aha, inače predsjednik Srpske akademije nauka i umetnosti do skora. Da. Sada je na čelo upravnog odbora fondacije profesor dr. Branko Kovačević. Fondacija je već dugo godina se bavi obnavljanjem Pupinovog fonda. Gospodin Mladen Selak, koji je preminuo u februaru mesecu, pomogao je da se kuća Mihajla Pupina obnovi, zatim krenuo je u obnovu Pupinovog fonda i pomaže mlade pronalazače, talentovanu decu, pomaže dugi niz godine, znači preko 35 godina. Recite nam, gde se nalazi fond Mladen Selak? Fondacija Mladen Selak se nalazi u Beogradu na Terazijama broj 5. Koliko dugo vremenski već funkcioniše? Pa kažem, preko 35 godina. Ona je funkcionisala u nekom drugom obliku. Kod nje su se i pronalazači okupljali. Sada se to malo, sada smo prešli u te prostorije na Terazijama broj 5. Svake godine, 9. oktobra, obeležavamo dane pronalazača. Tada je i rođendan Mihajla Idvorskog Pupina. Tada se i dele nagrade uspešnima. Da, javno šira to prati. Da. I evo sada smo krenuli u neke projekte, mi smo i pisali molbu da se most izove Pupinov most, zatim izdali smo knjigu koju sam ja vama danas poklonila, to je Sa pašnjaka do naučenjaka, za tu knjigu je Mihajlo Idvorski Pupin dobio Pulitzerovu nagradu. Bravo, sve pohvale. Želim da ostanete i nadalje saradnik ovog predivnog fonda. Nadam se. Promovišete srpsku tradiciju, bavite se i folklornim manifestacijama kao suorganizator i menadžer. Recite nam nešto više, znam da su tu jako, jako bogati vaši sadržaji. Kada je reč o folkloru, ja nikada se nisam bavila folklorom, a onda sam postala menadžer. To je jako zanimljivo. Nekako smo preko mog supruga došli do Makedonije, to njegovih saradnika i dogovorili se... A čime se suprug bavi? Vaš suprug čime se bavi? Suprug je moja podrška. A tako, veliki pozdrav za gospodina Milana. Da. 9 godina već radimo festival folklora u Ohridu. Znači, mi smo suorganizator tog festivala i preko naše agencije je prešlo, mislim, išlo preko 45 folklornih društava, da, iz čitavog sveta. Imali smo, na primjer, iz Bugarske, Poljske, čak i iz Kostarike. To je lepo druženje, promovisanje, kultura, tradicija. Najviše volim da promovišemo srpsku kulturu i tradiciju i najdraži su nam Srbi sa Kosova. Dosta dugo smo imali saradnju sa Vencem iz Gračanice. Sada ove godine će biti drugi ansambl sa Kosova i Metohije, tako da se nadamo da će to još dugo da traje. Konkretno, kad se dešavaju te manifestacije u Ohridu? Ovaj festival Razigran Oro dešava se od 2. do 6. jula. Želimo vam lep boravak. Hvala. Lepe utiske. Kad se vratite, javite nam se da čujemo kakve su sve to tamo manifestacije bile. Evo, već smo čuli od vas koje od... Ove godine nastupamo sa 2 srpska i 2 poljska ansambla. Tu je takmičarski duh? Ne, to je revijalni karakter, ali su naši uvek najbolji. To se podrazumeva, to se podrazumeva. Da li ste svoj doprinos u pisanju, praćenju i mnogih književnih dela? Koje sve knjige? Puno je tu knjiga i radili smo promociju, na primjer, i knjige Ljiljane Bulatović-Medić, ali ja bih ovog puta ne bi pričala o Ljilji, pričala bi o mojoj omiljenoj knjizi. Znači, radila sam promociju knjige Aleksandra Vulina. Gospodina Aleksandra Vulina, političkog... Naravno. To bi izdvojila zato što je to moja omiljena knjiga i u pitanju je roman Lepota.
Reč je o periodu nenadane abdikacije Stefana Nemanje 1196. godine, kada su rođena braća Vukan i Stefan zakrvili oko krune i zemlje koja im je ostala od oca. Doba krstaškog osvajanja i pljačkanja Konstantinopolja. Sviđa mi se i ono njegovo pitanje da li je ljudska istorija samo priča prepuna buke i besa o zlu koje se hrani zlom i nesrećom. Tada kada sam radila promociju njegove knjige, jedva smo našli salu jer niko nije hteo da nam izda. Kad je bila promocija, ja sam onako vrlo decidna, kod mene vremenske prilike uvek moraju da se istaknu. Ja mislim da je to sad bilo 2008. Gospodin Vulin nije bio ovako aktivan u politici, ali... Ma znamo ga mi iz sveta politike dosta davno i nećemo u politici, ova emisija je vrlo specifična. Mislim, tada nismo mogli da iznajmimo salu, niko nije hteo da nam da, pa smo tu promociju radili u jednom kafiću. Danas, kad bi radila tu promociju, verujte da bi se utrkivali ko bi mi dao prostor. A tako, nekde su se vremena promenile. Da, da. Ali dobro, mi ostajemo na temi ove knjige, tako da ono što je jako važno, pretpostavljate da bi opet bila jako velika promocija, da bi odziv bio veoma veliki. Naravno, ja moram da kažem, čim je moja omiljena knjiga, ja stvarno želim da pohvalim. Ja ne znam sada u kom, ona je verovatno doštampavana, ali meni je omiljena zato što je stvarno istorijski roman, govori o ljubavi, o zlu, i dobro, i stvarno je dobra knjiga. Preporučila bih. Sve pohvale jeste. Iz Reši mi javljaju da je spremna kompozicija Dobro jutro, moj Bekrija. Dobro jutro, moj Bekrijo, a ti si mi poranio. Dobro jutro, moj Bekrijo, a ti si mi poranio. Oj, Mario bre, Mario bre, Mario bre, lupuj, dragi, do zore. Oj, Mario bre, Mario bre, Mario bre, lupuj, dragi, do zore. Evo idem iz kafane, lečio sam srcu rane. Evo idem iz kafane, lečio sam srcu rane. Oj, Mario bre, Mario bre, Mario bre, lupuj, dragi, do zore. Oj, Mario bre, Mario bre, Mario bre, lupuj, dragi, do zore. Otvori mi prozore, a ti ljubi prozore. Otvori mi prozore, a ti ljubi prozore. Oj, Mario bre, Mario bre, Mario bre, lupuj, dragi, do zore. Oj, Mario bre, Mario bre, Mario bre, lupuj, dragi, do zore. Mi nastavljamo ponovo našu priču, Marina, vi i ja. Da, ovog sekunda mi javljaju da iz režije da imamo uključenje, dakle, Vladimira Đorđevića iz Kragujevca. Da li se čujemo, Vlado? Da, čujemo se. Pomaže Bog, blagodarin, hvala na javljanju. Evo, mi smo i ovog puta u sabranju sa vama, tu je i naša Marina Končar. Slušamo se. Dakle, Vlado, još jednom sve čestitke, a ja ću reći, ponovit ću za naše poštovane slušalce, Vladimir Đorđević je iz Kragujevca istaknut u vrhu dramske struke, autor mnogih drama, konkretno Sinoć na Taljigama, U večnost, čija je premijera održana u 20 časova, dakle, u gradskom pozorištu, tačnije Knjaževsko-srpskom teatru. Vlado, šta reći iz sve čestitke i poželiti da nastavite dalje da radite u ovakvom stvaralaštvu? Kakvi su vaši utisci? Šta je se sve desilo juče u gradu, srcu prelepe Šumadije Kragujevcu? Izvolite. Hvala na čestitkama. Prvo, pa evo, danas sabiramo utiske čitav dan.
Ja ću, evo, zvanično i Marini, pošto mi vidimo se svakog dana, radimo zajedno dosta i onda, eto, u tim razgovorima govorimo o nekim tehničkim pitanjima koje rešavamo. Ovako ja zvanično da čestitam i produkciji, i Marini kao producentu i njenom suprugu koji je tu ovako iza svega toga. Daje veliku podršku. Znači, jeste, stvarno... izvinjam se za sekund, gospodin Milan je s nama, samo iz druge strane sedi u režiji i prati sve, dakle ceo Milan tim Marić, je tu. Milan Marić, Mane, ovaj čovjek eto tu i Senke koji sve to daje podršku za sve te stvari. Stvarno njih dvoje su onako izgarali u jednoj i drugoj predstavi i evo ovako javno želim da im čestitam, da im se zahvalim na svemu. Zaista je sinoć u pozorištu bilo predivno, evo čitav dan stižu komentari, šalju ljudi poruke i na društvenim mrežama pišu komentare, zaista ja evo ovako mogu da kažem, mislim, hvalim čitavu ekipu, zaista je tu velika ekipa ljudi, ako je monodrama u pitanju, jedan glumac na sceni, ali zaista puno ljudi koji su pomogli da Zdravko Maletić tako je, kao glavni akter, sinoć to iznese maestralno. Znači ja evo prenosim utiske drugih ljudi, da se zahvalim i preosvećenom vladiki našem koji nam je dao i blagoslov za ovaj projekat koji je sinoć bio sa nama na premijeri, koji je toliko divnih reči uputio posle... Upravo to, Vlado, njegovo preosveštenstvo vladika šumadijski, gospodin Milutin Jovan Mladenović je rekao šta povodom sinoćne premijere? Pa, jednostavno, blago rečeno, bio oduševljen, onako zahvaljivao nam se toliko puta svima koji smo eto to delo izneli, video u tome nešto što je on baš trebalo sada da se pojavi u Srbiji i ja sam presrećan što se upravo, što vladika kaže, to treba svi Srbi danas da vide. To je ono što nam treba i što je i on video kroz lik Petra Bojovića, tog Gorosta sa srpskog, kakvi su bili i ostali srpski oficiri u Kraljevini Srbiji. Bez obzira da li ona bila pod Obrenovićima ili Karađorđevićima, ti kraljevi vojnici jednog i drugog kralja i trećeg bili su pravi. I onda je i vladika je to video. Naravno, bili su takvi Gorostasi jer su bili pravi svetosavci, onako duhonosni, hrišćani, svetlonosci, jednostavno samo prava, čista vera u Hrista im je dala snagu da izdrže to što su izdržali, to što je Petar Bojović na svojim plećima i leđima izneo 6 ratova, veoma bitnih za istoriju Srbije, to što je reorganizovao srpsku vojsku koja je probila Solunski front, koja je uradila nemoguće, čovjek koji je oslobodio Beograd, oslobodio Srbiju, čovjek koji je dao celog sebe Srbiji. Danas je malo takvih Srba, evo, hvala vama. Do 83. godine ovo svetovnog života faktički bio je krajnje aktivan. Jeste, evo, hvala vama što dajete prostor da ljudi u Srbiji i van Srbije, u dijaspori, čuju da se u centru Šumadije, u srcu, u Kragujevcu, dešavaju neke veoma bitne stvari. Eto, dižemo iz zaborava i stavljamo na njih jedno veoma važno svetlo u ovom trenutku i na Apisa i na Vojvodu Petra Bojovića. Eto, kažem, to je mala ekipa ljudi, eto, tu su i Mane i Marina i naš prijatelj. Vlado, hajde da čujemo komentar Marinin, pa ću ja jednom rečenicom samo reći, mislim da će biti dovoljno, evo, Marina je gošća. Marina, da se uključimo, neću reći u debatu, ali u pralepu, dakle, diskusiju. Ovog momenta kad smo na vezi sa Vladom i sa Kragujevcem, šta biste vi nadovezali na svu ovu Vladinu priču? Pa, da nisam verovala u njega i ne bi ni prihvatila ovaj tekst. Mada je meni nekako ispred Petra Bojovića onaj naš krvavi Božić koji smo prvo radili, ali ovo je dobar čas istorije kada je Petar u pitanju. Mislim da je Vlada tek na početku svoje karijere što se pisanja tiče. Je li tako, Vladimir? Vlado? Hvala. I nadam se da će i u nastavku priče sarađivati sa nama.
Nadam se takođe, tako delim je, to mišljenje, ali tako vlada to potvrđuje, tako. A moj stav je, moja procena, dakle onom jednom rečenicom rekla bih da je sinoć prikazano istorijsko duhovno kazivanje Srbije kroz, nažalost, ali ratove. Pa tako je, tako je. Mi jednostavno, ako pogledamo srpsku istoriju, možda nemamo, nažalost, kako ste rekli, bolju vizuru da pričamo o Srbiji i o Srbima nego kroz ratove. Ali eto, ali ono što smo i hteli mi jednom i drugom predstavom, a to je da damo pouku narodu kako iz svega toga da izvuče ono što je spasonosno, ono što nosi onu zapretenu žišku Vaskrsa i Srbije i srpskog naroda. Toliko nam je bogata ta istorija. Naravno, tako, teška i krvava, ali da naučimo nešto u tim rovovima. I da se prenese, naučimo potomcima nešto, da volimo svoje, ali znate, od tih velikih vojskovođa, neko će pomisliti, eto, mi sad hvalimo samo naš rod, našu vojsku. Ne, ti veliki srpski oficiri, to su bili ljudi koji su takođe, pored toga što su izgarali za svoje, poštovali duboko i cenili sve druge i veroispovesti i konfesije, da, i vere, i da, druge narode i druge nacije, ali naravno ako nas neko napadne i to u svojoj kući vas napadne, pa naravno da morate da se branite. Na kućnom pragu, što se kaže. A mi nikog nismo napadali, niti ćemo. Samo se branimo. Vlado, možda je trebalo, ali prosto ne menja priču, možda je trebalo da kažemo šta je se juče prelepo desilo u Kragujevcu povodom promocije ove drame u samom gradu. Ispričajte nam nešto više o tome. Pa, jeste, desilo se nešto mnogo lepo, ali pošto je Marina glavni inicijator i glavni mozak operacije bila, ona će vam to lepše preneti. Bolje ti to da ispričaš, negde da se ja sama hvalim. Hajde, Vlado, da čujemo od vas. Šta je se to sve lepo desilo toliko dana? Pa eto, na Marininu inicijativu i zamisao, juče smo u prepodnevnim satima, kako bismo na jedan poseban nov način najavili premijeru i pozvali sugrađane u teatar, koji je bio zaista prepun sinoć. Mi smo s jednim lepim fijakerom i našim prijateljem iz konjičkog kluba Kraguj, koji je dva prelepa bela konja upregao, i onda i našeg glumca iz prethodne monodrame o Apisu, tačnije kapetana prve klase Milana Stojkovića, i vojvodu Petra Bojovića, vozio kroz grad, kroz prestonicu, staru prelepo, srpsku prestonicu, prelepo. I vozio ih je i u te gradske stare kafane, pošto je ovo 2015. godina, a Petar Bojović i Apis su tokom 1915. boravili u Kragujevcu, jer je tada Kragujevac po drugi put bio prestonica za vreme Velikog rata, Prvog svjetskog rata. Glavno komandujući kadar srpske vojske na čelu sa Aleksandrom Karađorđevićem i vrhovna komanda, generalštab, sve je to bilo u Kragujevcu, tako da su i visoki oficiri ovde boravili dosta, tako i Petar Bojović i Apis, i odlazili su često u jednu kafanu u kojoj smo ih mi juče ponovo odveli. Tačno posle 100 godina smo Petra Bojovića odveli u tu istu kafanu. Tako bilo lepo druženje sa sugrađanima. I to je drago mnogo mi, lepo. Drago nam je ovde iz studija Internet radija Snaga naroda da je se jedan takav divan događaj desio. A pre nego što se mi raziđemo u ovom našem divnom druženju, u telefonskom razgovoru odavde iz studija, ja ću vam preneti pozdrave od srpskog guslara Saše Laketića, koji je pre dve nedelje bio na tribini Duša Ćirilice u Obrenovcu. I upitao me za vas, prati našu emisiju, i Saša Laketić treba da bude i gost kod nas ovde u emisiji Duša Ćirilice. Slušao sam ga, odlični guslar i čuvar srpske tradicije. Da, sjajan je guslar i onda jeste bio oduševljen vašim gostovanjem ovde. I između ostalog, etno društvo je naših sestara izvodilo prelepu pesmu Tekla reka Lepenica, a onda je Saša pustio tako glas da je nadjačao te naše sestre koje su pojile te pesme. I onda mi je rekao, hvala puno što ste u emisiju doveli
Vladu Đorđevića. Negde ste se susretali, ne znam da li se dovoljno znate. Jesmo, sreli smo se na jednoj manifestaciji guslarskoj gde sam ja govorio jednu besedu Vladike Nikolaja. Pa, ako Bog da, srećete se na mojoj krsnoj slavi u oktobru ove godine svetog Mihajla Kirijaka u Obrenovcu. Vlado, veliki pozdrav, blagodarim što ste opet bili u sabranju sa nama. Emisija Duša Ćirilice otvorena za vas, ova medijska kuća Snaga naroda. Mi vas pozdravljamo, Marina. I ja vas puno pozdravljam, hvala Blagodarimo, blagodarimo. Evo i režija je ovde sa nama. Prenosimo vaše pozdrav i režiji, jeli? Tako je. Veliki pozdrav i predivna kompozicija Tekla reka Lepenica za sve vas u Kragujevcu. Da, velike aplauzi za Radišu Uroševića. A mi, Marina, nastavljamo našu priču kad je obrazovanje u pitanju. Šta vas najviše zanima u ovoj tematici ili problematici? Pa uporno smo tvrdili da želimo da živimo u modernoj državi, a da li ispunjavamo uslove za takvu državu, to je pitanje. Moderna država, kako je valjda i mi težimo u 21. veku, posebnu pažnju trebalo bi da posveti detetu, njegovim potrebama i njegovom obrazovanju.
moderna država bi trebala da vodi računa o generacijama koje stasavaju i koje će jednoga dana da upravljaju tom istom državom. Kažu da je kvalitet obrazovanja u Srbiji nešto kvalitetniji u odnosu na Bugarsku, na Rumuniju, a definitivno niži u odnosu na kvalitet u bivšim jugoslovenskim republikama Hrvatskoj i Sloveniji, sa kojima smo delili tradiciju obrazovanja. Vreme je, čini mi se, da Srbija donese nacionalnu strategiju kada je obrazovanje u pitanju. Danas je obrazovni sistem još uvek nedovršen, nedefinisan i predstavlja neku mešavinu starog i novog. Ako se ova situacija bude nastavila, čini mi se generacije koje stasavaju bit će u problemu, a samim tim bit će u problemu država kojom će oni upravljati. Zato mi je to bilo nekako jako interesantna tema. Odlično, nastaviti u tom pravcu, dosta realnosti ima u ukazivanju. Evo, vidite i ova baza podataka i informacija s kim smo približno izjednačeni po pitanju kvaliteta, odnosno nekvaliteta, i to treba pratiti. Prosto zbog usavršavanja i rezultata treba pratiti. Ali čini mi se da je vreme za tu nacionalnu strategiju kada je u pitanju obrazovanja. Svakako. Kao i za zdravstvo. Nacionalnu strategiju treba napraviti i tek onda se može doći do pravih rezultata. Sve ostalo je tamo negde tumaranje. Pogoditi tu temu, ne pogoditi, tako da... Jeste da su moji sagovornici tvrdili da je to dugotrajan proces i da to treba dosta vremena, ali čini mi se da nama vreme ponestaje. Bar za ove generacije koje stasavaju. Baš tako. Vama nije izmaknila naučna medicina, tačnije organizovali ste okrugle stolove Društva srpskog lekarskog i stomatološkog nemačkog porekla u saradnji sa doktorkom Mirjanom Andrejević-Kri. Naravno, Mima Andrejević-Kri je detinjstvo provela u Kragujevcu, potiče iz porodice, otac je stomatolog, majka je farmaceut, davno su se odselili za Nemačku i sama Mirjana živi preko 35 godina u Nemačkoj, udata je za Nemca. Međutim, otvorila je tamo stomatološku kliniku, ali se nije posvetila samo stomatološkom radu, već je krenula i korak dalje. Oformila je prohumanu organizaciju, međunarodnu organizaciju, i u onim najtežim vremenima kada su bile sankcije uvedene, ona je pomagala Južnu Srbiju, Vojvodinu, Šumadiju, Republiku pomoć Srpsku. Pomoć u tom pogledu u smislu davanja materijalne humanitarne pomoći ili pomoć u pogledu struke? Pomoć u pogledu struke. Znači, najveća donacija bila je nabavka lekova neophodnih za sprovođenje polugodišnje terapije 1300 žena obolelih od raka dojke, nastanjenih u Beogradu i u još 17 drugih srpskih gradova. U cilju što bolje distribucije tog leka ostvarila je saradnju sa udruženjem žena obolelih od karcinoma, Bolji život i naravno sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Kroz dugi niz godina Prohuman nije zaobišla ni jednu grupaciju unesrećenih, ni hendikepirane, ni invalide, ni stare, ni decu oštećenog sluha, ni izbeglice, ni Rome, niti bolesne širom Srbije. Na inicijativu Mime Andrejević, a u saradnji sa Leskovačkim društvom za borbu protiv raka, 2007. godine je u Vučju kraj Leskovca osnovano kliničko odeljenje kome je tom prilikom dodeljen ultrazvučni aparat sa 3 sonde kao podsticaj osnivanju regionalnog centra za rano otkrivanje malignih oboljenja. Ja hoću da kažem da je ona u tom delu, međunarodna prohumana organizacija je registrovana upravo u Nemačkoj i ona je tu negde dala svoj veliki doprinos tome. Međutim, išla je i tu korak dalje, pa je oformila i Društvo srpskih lekara i stomatologa u Nemačkoj. To je prva organizacija registrovana isto registrovana u Nemačkoj i ona okuplja sve lekare bivše Jugoslavije. Tu su uglavnom i srpski lekari. Kroz niz projekata i prezentacija na nemačkim i drugim evropskim univerzitetskim klinikama u svojstvu predsednice, ona se trudila da što bolje afirmiše
dostignuća i stručne, stvari iz srpske medicine. Jedan od ciljeva društva jeste da se prvenstveno mladim medicinarima i postdiplomcima omogući kvalitetno stručno usavršavanje na univerzitetskim klinikama u Nemačkoj. Što ona i danas radi, oni imaju po nekom planu koliko lekara mogu godišnje da sačekaju u Nemačkoj, da im obezbede smeštaj i te uslove, dok su na tim jednomesečnim specijalizacijama. Sve pohvale za doktorku Andrejević, KRI, kada bude gostovala u Srbiji, zapravo kada se bude pojavila ovde, mi je pozivamo da dođe u našu emisiju. Vrlo je zanimljiv njen rad, humanitarni rad. Naravno, naravno. S obzirom da sam ja predstavnica jedne takođe nevladine organizacije Sveta medicine. Veliki kažem pozdrav. Sa kim ste sve inače vi obavili intervju? O, to je, trebalo bi na malo više vremena, ali ajde da izvojimo neke koji su za mene, na primjer, bili interesantni. Tu je bio Slavko Nikić, čovjek koji je napisao knjigu, napisao je puno knjiga, ali meni je ostala nekako upečatljiva knjiga Nulta krvna grupa, gde je opisivao kako su Srbima vadili poslednju kap krvi i davali albanskim teroristima, pa je to bila tema, na primjer, da li njihovim venama teče srpska krv. Zatim tu je bila Sherry Jones, ona je autor kontroverznog romana Dragulj Medine, koji je izazvao žestoku reakciju muslimanske zajednice širom sveta, koji se prodaje u 40 zemalja i koji je preveden na 20 jezika. I tu mi je tema bila kontroverzno dobar marketing, jer je po meni to vrhunski odrađeno, da je prvo knjiga bila zabranjena, a onda potom puštena i prodavana u 40 zemalja. Zatim tu je profesor dr. Wolfgang Rohrbach, bivši košarkaš reprezentacije Austrije, austrijski filolog, ekonomista i istoričar srpskih korena. On je unuk oficira Austro-Ugarske monarhije i kod njega je interesantno da se bori za srpska prava i srpske interese. Tu je onda bio i njegovo veličanstvo Vladimir Karađorđević, sin princa Andreja i unuk kralja Aleksandra, sedmi pretendent na srpski, po majčinoj liniji drugi, čini mi se treći ruski carski presto Romanovih, konzul palestinske ambasade u Beogradu Tala Lelžik. Koji su vaši dalje planovi rada u svetu novinarstva? Pa ja se nadam da, ako mi se ukaže prilika, verovatno ću malo više posvetiti pažnje Srbima u Albaniji, Srbima u Makedoniji i onom delu ljudi koji se nalaze na prostorima Turske, a znaju koju slavu slave, odakle potiču, iz one stare Srbije, i znaju svoje prezimena. Slušamo predivnu kompoziciju Milica jednomajke. Milica jedna u majke.
zaka si dva hladnu ritmicu, zaka si dva hladnu ritmicu, čar mi čar na vikan pesaški komanja mi. A pre nego što završim emisiju Duša Ćirilice u večerašnjem izdanju, Marina, ja ću vas upitati, proveli ste mnogo intervjuma, evo i ja sada ovaj intervjum privodim kraju, ko je vama bio najbolji sagovornik u tim vašim intervjuima? Najbolji sagovornik je bio gospodin koji mi je bio među prvima, to je Boško Obradović. Produžavamo emisiju do sutra ujutru. Ja moram ako se samo da kažem, znači, čovek, kada sam ga prvi put upoznala, mladog čoveka, i kada je počeo da govori, i tema o kojoj je počeo da govori, znači, ja prosto sam produžila tu emisiju i nasnimala materijala i materijala, jer smo govorili na temu da li se Srbija pretvara u kuću velikog brata. Znači, o srpskim korenima, zašto se razbolela srpska nacija, i to su bile jako dobre teme, a pošto je to išlo na televiziji, u mreži raznih televizija, najgledanija mi je ta emisija bila po nekom kazivanju u Pazaru, verovali ili ne. Posle toga smo još nekoliko puta razgovarali, Boško i ja, jednom prilikom još nisu ušli u politiku, ja sam rekla da je vreme da uđu u politiku, da ja imam za koga da glasam. Tako da, ovom prilikom, ako Boško i ovo čuje, ja bih da ga pozdravim. Ja ću vam poželjeti da i dalje imate intervju sa Boškom Obradovićem. Verujem da vam to veliko zadovoljstvo. A meni je bila posebna čast što ste bili gost u emisiji Duša Ćirilica. Hvala što ste odvojili vreme, bili sa nama. Hvala što ste raspoloženi da sarađujete kako sa mnom, tako i sa našom medijskom kućom. Dođite nam opet. Ja vam želim svako dobro od Gospoda Boga u vašem privatnom i kako privatnom, dakle tako i poslovnom planu. Poštovani slušalci, bila je emisija Duša Ćirilica, tonsko-tehnička realizacija Aleksandra Arsović, glavni odgovorni urednik Miodrag Kojić Miša, muziku birala i emisiju vodila Hadžislavica Sarić. Do narednog slušanja emisije Duša Ćirilica, ostanite mi s Bogom, a pesma koja ide jeste Moj Dilbere.